U 25. godini održavanja radionice za dobre duhove u Petrovcu na Mlavi ovogodišnji program je otpočeo nastupom grupe Jadac iz Smederevske Palanke. Vrlo interesantan bend sa mešanim stilovima, vrlo ozbiljni ljudi i dobri muzičari. Jako smo zadovoljni odzivom, došlo je puno mladih, puno dece je došlo, što mi je jako drago, što znači da neće rock'n'roll još uvijek umrati. Sa ove manifestacije prva poruka koju šaljemo je da ne otrgnemo od zaborava stradale je na Kosovu tokom bombardovanja 99. godine. S obzirom na današnju situaciju što se tiče Kosova i svega, da ne dužimo tome. Ali mi to radimo kroz umetnost i kulturu, tako što organizujemo razne kulturno-umetničke događaje, od izložbi, radionica likovnih, rock koncerata klasične muzike. Kroz ovih 25 godina je stvarno bilo mnogo toga i drago nam je što su tu svi koji su od početka učestvovali, neka deca koji su sad ozbiljni ljudi, što su se priključuju neki novi klinci. Ova stara škola je mesto koje su prihvatili ti neki novi klinci, osnovci su zapravo i dolaze ovde svakodnevno, druže se, uče da sviraju, pošto je tu cela oprema i mi im pomažemo u tome i bodrimo ih i trebamo da se držimo tih vrednosti koje nam pruža rock and roll i neka muzika koja nije sad, koja je u trendu i moderna i koja je šund i kiš. Već 20. jula na istom mestu u staroj školi nastupit će punk band Patent. Iz Beograda i Pančeva, mešani band. Punk muzika je u pitanju. Posle toga 3. avgusta u bašti Kulturno-prosvetnog centra imamo blues koncert Aleksandra i Škart, se zovu, iz Jagodine. Oni su već jednom, to jest Aleksandra je jednom nastupala kod nas u Petrovcu, sada dolazi sa bendom kompletnim repertoarom. Naravno, sve su autorski bendovi, mi podržavamo autorski rad jako sam srećna. Srećna sam što se osnovalo novo udruženje POKA, što i oni organizuju nešto, posle toga imamo i rokerijadu i pozivam sve ljude da prisustvuju svim tim događajima, jer svi ti ljudi koji su u tim organizacijama su krenuli iz radionice. I svi sada jedni druge podržavate. Naravno, i trebamo tako da sarađujemo svi u malom gradu, jer smo mi u ovom malom gradu jedna velika porodica svi zajedno. Manifestacija Radionica za dobre duhove godinama unazad je podržana od strane Kulturno-prosvetnog centra Petrovac na Mlavi i opštine Petrovac na Mlavi.